Da, čujemo se, javljamo se ovog jutra uživo iz Slobodne zone Pirot. Dunja, lepo si rekla i najavila teme o kojima ćemo govoriti. Pre dva dana u Pirotu je formiran socioekonomski savet grada Pirota, jedno telo koje će imati veoma značajnu ulogu i praktično će biti veza između gradske uprave, privrednika i sindikata. Ovoj temi upravo ovog jutra sa gospodinom Kostićem. Dobro jutro, još jednom. Videli smo se pre dva dana, napomenula sam, telo koje će povezivati sve ove tri strukture i biti veza sa Republičkim socioekonomskim savetom. Jako je dobro i veoma sam zadovoljan da smo mi to uspeli da uradimo. U poslednjih šest meseci formirali smo Uniju poslodavaca u Pirotu, posle toga smo registrovali socioekonomski savet i imali prvu sednicu pre dva dana gde smo konstituisali socioekonomski savet i sada on ispred sebe ima plan rada i biće puno tu različitih tema. U svakom slučaju, ovih dana je Republički socijalno-ekonomski savet, teme koje se tamo javljaju i mi ćemo ih obrađivati, bit ćemo potpuno u toku sa svim interesima tri grupacije poslodavaca, grada i sindikata. U kojoj meri će biti olakšan, da kažemo, i rad, tačnije poslovanje onima koji se bave ovom gradom, sindikatima koji se bave radnicima, to je veoma značajno napomenuti. Pa, naše kancelarije su u Privrednoj komori Pirot, na tom mestu će moći respektabilni poslodavci da razgovaraju i sa sindikatom, da se dogovaraju i sa gradskom upravom, tako da predstavnici naši, predstavnici poslodavaca su iz najvećih kolektiva, iz Tigra Tajersa, na prvom mestu, tako da stvarno će moći negde da se sedne i razgovara se u jednoj finoj atmosferi o svim problemima i rješavanju tih problema. Još jednom da napomenemo da je ugovorna okružna privredna komora u Pirotu prva ove vrste u Srbiji. Nekako je Pirot uvijek bio prvi. Slobodna zona na prvom mestu po poslovanju i po onome što planira, ali da se vratimo sada na slobodnu zonu i šta je aktuelno u ovom trenutku, kasnije ćemo i o korisnicima. Pa da, što se tiče komore, jeste prva, ali je i jedina ugovorna privredna komora koja je napravljena po novom zakonu. U ovom trenutku mi imamo više od 220 članica koje dobrovoljno plaćaju članarinu, normalno plaćaju članarinu po zakonu i Komori Srbije. Sarađujemo jako dobro s Komorom Srbije, sarađujemo dobro sa regionalnom komorom u Nišu, a s druge strane već smo potpisali desetak međunarodnih ugovora. Evo, skoro smo potpisali ugovor o saradnji Privredne komore Belorusije sa Privrednom komorom Pirota. Tako da, u slobodnu zonu, ovo je još jedan oblik organizovanja koje će omogućiti da privrednici na jednom mestu imaju svoju kuću, da mogu da razgovaraju svojim problemima i zajednički da ih rešavaju sa većom snagom nego do sada. Što se tiče slobodne zone, i tu smo potpisali jedan ugovor o saradnji sa Greystone-om, najvećim industrijskim parkom koji grade pored aerodroma u Minsku, Belorusija i Kina. To je jedan od velikih projekata njihovog novog puta svile ili jedan pojas, jedan put. I ako se sećate, mi smo prošle godine potpisali ugovor sa slobodnom zonom iz Šangaja, koji su ovde bili kod nas. To je još jedan korak ka tome da se i Pirot i slobodna zona Pirot uključi u projekat koji ceo svet sada posmatra i koji se razvija jako dobro, jedan pojas, jedan put. Šta je u planu u narednom periodu? Pretpostavljam, da kažemo, širenje te mreže, mreže saradnje. To napomenuli ste veliku silu kakva je Kina, tu je Ukrajina, naravno put ka Rusiji već negde otvoren. Pa mi smo u svakom slučaju već na ovoj lokaciji slobodne zone skoro sve popunili, možda ima još jedan hektar samo slobodno. Razmišljamo o tome, juče smo imali nadzorni odbor slobodne zone i razgovarali smo o tome da moramo razmišljati i tražiti novu lokaciju. To je ono što ćemo u sledećem periodu da se bavimo, ali to je jedan dugačak projekat u svakom slučaju. Ali mi moramo da imamo novu lokaciju da bismo mogli da sve ove kontakte koje imamo i zainteresovane investitore da imamo šta da im ponudimo. U ovom trenutku nemamo puno zemljišta koje bismo im ponudili, a mi već na neki način gledamo na obilaznici kog grada između novog autoputa i nekadašnje obilaznice da probamo da obezbedimo neko zemljište. Prva inicijalna stvar će biti da dobijemo režim slobodne zone na sadašnjem zemljištu koje je u vlasništvu grada Pirota, Vašarištu, a posle toga da vidimo kako možemo da se širimo. I za kraj samo da podsjetimo, koliko korisnika posluje u okvirima slobodne zone? Pa mi sad imamo 23 proizvodna korisnika
pored ovih najvećih imamo do desetak malih i srednjih preduzeća koje jako dobro rade, tri tekstilna programa što je novost i više uvek oko 100 onih koji se bave trgovinom, koji nekad dođu, nekad odu, ali imaju oni koji stabilno tu rade godinama. Gospodine Kostiću, hvala na ovim informacijama i mnogo uspeha u radu, naravno nastavit ćemo saradnju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste informacije iz Slobodne zone, naravno mi ćemo pomno pratiti sve ono što je aktuelno, ali još jednom se podsjećanje na temu s početka ovog razgovora. Danas se održava sednica Republičkog socioekonomskog saveta, bit će naših predstavnika tamo i očekujemo najnovije informacije da li su inicijative Pirota usvojene, stavljene na dnevni red. Studio.